Vreme je da proistemo štampu i da uopšte vidimo šta na našoj internet stranici. Ovo je iz kategorije verovali ili ne. Nemački univerzitet nudi bespovratnu stipendiju za najboljeg neradnika. Univerzitet umetnosti u Hamburgu pokreće projekat u cilju proučavanja vrednostnog sistema društva u pogledu uspešnosti i održivog razvoja tako što nudi bespovratnu stipendiju za najvećeg takozvanog neradnika. Naime, Univerzitet umetnosti u Hamburgu je objavio konkurs, zaista je objavio konkurs za dodelu tri stipendije u iznosu od 1600 evra kandidatima iz cele Nemačke. Podnosioci zahteva mogu da dostave anonimne prijave do polovine septembra, ali će morati da dokažu komisiji da je njihova odluka da budu aktivni neradnici dovoljno ubedljiva ili relevantna. Podnosioci prijave treba da odgovore na samo 4 pitanja. Šta ne želite da radite? Koliko dugo nameravate da ne radite ništa? Zašto je važno da se ne radi ništa posebno? Zašto ste vi prava osoba koja ne treba ništa da radi? Ne raditi ništa nije lako, to kaže arhitekta i dizajner Friedrich von Boris, koji je osmislio taj program. Želimo da se usredsredimo na aktivnu neaktivnost. Ako kažete da se nedelju dana nećete ni pomeriti, onda je to impresivno. Ukoliko predložite da se nećete ni pomeriti, niti razmišljati, to će biti još bolje. Ideja koja stoji iza tog projekta nastala je iz debate o naizgled suprotstavljenim vrednostnim normama koje društvo promoviše. S jedne strane se zagovara održivost, a istovremeno vrednuje samo uspeh. Tako da, evo, ako želite još detalje u vezi sa tim, ovo je naravno samo za nemačke državljane, mi ne možemo da konkurišemo, ali kada se pročita naslov, zaista, kao što rekoh, čini se da je cijela tema i ova priča iz te pomenute kategorije verovali ili ne.